Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu igramo COC ili ti Clash of Clans, kao što možete vidjeti. Znači, uskoro samo moramo da sačekamo dok se učitaju, mislim dok mi se spawnuju sve ove čikice, znači za fight i idemo da se borimo. I da se fightamo protiv nekih online ili znači online ćemo igrati. Samo mi se vidimo kada mi se, odnosno, ajde neću da prekidam, dotle ću da, možemo da nemamo para, pošto bili su neke likovi napadali i sve su mi sjebali, tako da kažem, znači, da napravimo ovo, dobijemo malo gemsova, znači, sve su mi pokvarili, znači, sve su mi, uništila sam, znači, imao sam 22.000 ilustri, puno golda i sve su mi pokrali, smradine jedne, znači, house. Treba mi još eliksir, sasvim dovoljno, ali gold tam nešto slabo mi ide gold. Da, to je problem. Gold mi treba mnogo. Znači, gold mi je mnogo potreban. A nema ga baš na puno. Znači, evo koliko imamo ovih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 komand. 2, 4, 6, 7. 8 ovih likova imamo. I još ovi mali, znači bit će super. Znači ja sam tek 11. level, ova mi je kućica TH3. Znači, tek sam ono početnik, skinuo sam igrac po možda nedelju dana. Tek sam početnik, znači, okej. Što je to, majko moja bila? Nema veze, uglavnom, može, odgovara mi. Ovo isto onda se ruši. Možeš onda i ovo. Nije problem, znači, uzmemo ovaj eliksir. Tako. Ok, znači, evo još malo pa je vojska gotova. Ok, ljudi, mi se onda vidimo kada mi vojska bude totalno gotova. Sad ću da pauziram dok mi se to ne završi. Evo nas ljudi ponovo. Znači, nije nam još vojska skroz gotova, ali skoro. Još 13 ovih i koliko ovih, znači još 3 komada ovih. To je još jedno. Mislim, dosta je to vremena, ali ne znam, ne da mi se nešto čekati, pa ajmo mi unapad. Ok, da idemo ovak. Ovog možemo dobiti laganini. Ne znam da li, ajde se napašću. Ok, znači ovo je naš pobjeda 90%. Ok, znači 90% ćemo i da ga dobijemo. Dobro, naše. Sad ćemo da ga opljačkamo skroz. Nije mi nešto se nego redan bio ovaj kao dobro. Znači još ovo da mu izuništimo i to je to, znači naši. Ok, nice, ovaj lik je naš. Jeste, još mi je ostalo lika. Što je okej, sasvim okej. I još mi se pravi, ajmo još staviti ovih. I, ne, dobre. I ovih. Okej, znači još će da mi se pravi. Znači, to bi od prilike trebalo da bude to.
to je bilo to što se tiče epizode. Nadam se da ste živjeli ako ja sam like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Poj!